Ste se sad uključili, sa nama je gospođica Žana, jedna prelepa devojka, dobroveče. Poštovanje veliko. Pa dobro, nismo loši vi. Odlično, odlično. Ovo su retki momenti da znaš da je obučena, inače šeta... Sram te bilo, nije u pravu. On me uglavnom vidi kada ustanem ujutru, pa je preko puta mene... A dobro, gledam te ja, vidim ja, imam streamove, vidim ja sve što se dešava. Ja vidim i kad ti ne vidiš, ali okej. Žao mi je što smo kumovi i samo iz jednog razloga što ne mogu da je komentarišem ujutru kada ustane. Pa dobro. Znaš ti to sve pucao. Inače, ja mislim da je ova devojka jako elokventna i za crnim stolom i ostvarena kao majka, ostvarena kao žena, da kažem, ono, razlikuje se dosta do ovih devojka mladih. Sviđa ti se njeno mišljenje, je li tako? Da, sviđa mi se za crnim stolom. Tako da, ali evo, pitanje prvo, pošto dosta provodiš vremena sa Markom, da li možemo da očekujemo nešto više od drugarstva? Ja sam se izjasnila po pitanju Marka i stojim za svega. Naravno, ponovit ću sve što sam rekla. Simpatija sa moje strane prema njemu ima. Da, bilo bi glupo da kažem da nema, to je vrlo očigledno i vrlo jasno. Dečko je super. Jedan kroz jedan je momak, ima stavove i razmišljeno onako baš kako se meni dopada. Mlađi jeste, ali smatram da to nema nikakve veze. Koliko je mlađi od tebe? Izvini što te pitam. 28 mislim da ima, da. Ja 38-10. Pa ništa. Kad može Verica Rakočević, mogu i ja. Šalim se malo, šalu na stranu. Mislim da to nema veze što se tiče dobrih odnosa i da apsolutno... Kad je ljubav u pitanju godine... Ne mogu, ja ne generalizujem te stvari, Osmane, iz jednog prostog razloga, zato što su meni reč ljubav... Ne služim se tim rečima, tipa reč ljubav je za mene jedna ozbiljna stvar i ja to ne izgovaram tako olako. Veza je isto za mene nešto... Pa, okej, naravno, ali do sada sam se držala tih stavova i ostaću pri tome. Prosto takva sam, teško izgovaram i reč volim te. Smatram da se te neke stvari pokazuju delima, da su reči... Lakše je stajati delima iza reči nego rečima iza dela. Ako mene pitate, držat ću se toga što se tog dela tiče. Za Marka sam se izjasnila, ostavit ću prostora da možemo da se družimo iz polja. Kao eto drug, prijatelj, s kim imaš... Kako ne, naravno, da, ja sam ostavila prostora da ću napolje da se družim s njim. Zato i pitam, a mislim da ti nisi, kao što sam rekao, nisi ta osoba. Mnoge tako pričaju, ne, to mi je drug, pa na kraju... Ne, ja nisam rekla apsolutno da je drug, ja sam rekla da ima simpatija prema momku, da, ali prosto smatram da sve polazi iz nekog dobrog odnosa i hoću sebi da dam prostora da dečka upoznam, da znam šta mu smeta, šta mu ne smeta, da li mu odgovara ovo ili ono i jednostavno nakon toga ćemo se družiti napolju. Treba tu 4-5 meseci, sigurno. Što da mi ne treba. Ja nemam prijateljstva i kada zavolim nekoga, jednostavno kod mene to ne traje kratko. Ili traje ili ne traje. Šta god bilo i kako god bilo i napolju, slažem se, planiram sa momkom da ostanem u korektnim odnosima. A šta misliš, Žana, ovi što pričaju po kući da on tebe vidi u stanju, vidi kroz tebe i građom i tim nekim izgledom? Vidi, Marko, Janjuše, svako može da misli šta hoće. Pogotovo djevojke koje su ljubomorne. Ne mislim da je iko ljubomoran, nego jednostavno da svako ima prava na svoje mišljenje. To ne može da promeni moje mišljenje, njihova mišljenja ne mogu uticati na moje mišljenja i to je to. Svako ima prava da, mislim, bilo bi dosadno kad bi svi mislili isto, da se razumemo. Istina, ne bi postavili. I jasno, uopšte mi ne smeta naglas da se izgovaraju svi ti stavove. Ti bi voljela da čuješ to nego ti pričaju iza leđa. Ja ne slušam, ja čujem što želim da čujem i vidim što želim da vidim, ono što ne želim da čujem. Pa dobro, podsjeća dosta na ovu, kako se to gleda. Tu su neđe što se tiče građe, samo Stanja ima, mislim, malo manje sise. Ali ovog puta ću reći da ona liči na tebe, ne ti na nju. Da, ne poznajem devojku lično, pozdrav za devojku. Ma da je živa i zdrava. Da, ono, džetne venerice, tako izgledate, mislim, bar meni u mojim očima. Lepo devojka, nema šta ja tu da pozdravim. Ma da je živa i zdrava. Da, pozdravimo starije. Janjušu je malo, to jako stane sarkacizam. Janjuš je to, da. Janjuš je legenda. Ana ti je juče rekla, nešto ispričala ili nije za neku svoju priču. Ko? Ana, Zvezdana. Da li mi je ispričala za neku priču? Pa nešto je počela da ti priča, pa je rekla, ti si joj rekla pričat ćeš mi, nemoj sad, uznemirena si. Pa ona i ja razgovaramo, ja nekako hoću da se ogradim po tom pitanju, ne želim da ulazim dublje u njihov... Zašto se svi ograđujete od tu temu? Evo ovako, Osmane, sad ću da ti objasnim jednu stvar. Ja sam bila dugo u braku i tako funkcionišem i sa prijateljima i sa partnerima. Jednostavno, ja sam taj koja posle neke veze ima prava da kaže svom prijatelju, partneru i da opsuje i ovako i loše mišljenje da iznesem, ali ja polazim od sebe za te neke stvari. Da mi dođe treća osoba sa strane i da mi izgovori to isto što sam ja rekla, u meni se budi gnev i bes. Prema tome, hoću da se ogradim od toga jer smatram, ako je njoj loše u jednom momentu, bit će i njemu loše. Ako je njemu loše, bit će i njoj loše. Potpuno sam sigurna da je to tako. Jednostavno, ako ne mogu da im pomognem, neću ni da im odmognem. Da, to je lepo. To sam jasno stavila do znanja. Ani sam tu da je pravim društvo kad god joj treba, da se družim sa njom. Devojka mi se dopada skroz. Ti se ne družiš radi bilo kakvog interesa, jel' tako, Žana? Pozdrav za jednu moju prijateljicu koja me upoznala na polju, sa njom ispojila. I kad ona ima korektno mišljenje o njoj, ja sam sigurna da je devojka ispravna. Planiram i sa njom da se družim napolje, ali o tom potom. Lako. Ne znam šta nosi dan, šta noć, ali to... Komentarišu da si uzela po svoje. Koga? Ana. Kakve su to budalaštine? Opet se osvrćemo na to da ima prava da komentariše ko šta hoće. Ja mogu da je uzmem pod svoje, samo da je vratim dobru energiju, da je vratim elan i da ju potpunim boravak u ovoj kući ako može da je bude bolje. A to šta znači uzeti pod svoje, svakome može da zvuči drugačije i da protumači drugačije. Mogu da je uzmem pod svoje kad god joj treba, da je pomogne da se bolje osjeća, da se bolje zabavi. Ja sam ušla u radio da kažem šta je to bilo, pa je to ravno da ti neko ubije desku. Čemu pričamo, Miljane? Jasno da stavim do znanja da savete ne delim. Ne želim da budem ta rođena sestra kada mi se posveđa sa mužem napolju i kada me pitaje šta bi ja trebala da radim. U momentu kažem, apsolutno me ne zanima vaš život, vaš problem, radite šta hoćete. I kad se dvoje ljudi raziđu, tako je. To je njemu teže, druže, on nije normalan čovjek. Ja sam zato ušla u radio da kažem šta je to šta se desilo 90-ih godina. Što nema veze sa životom. Ali to on priča da nisi trebala pominjati. Na to insistira. Ne. Ja sam pokušala. Kako da mu objasnim? Njemu je samo pominjanje njega teško. Volimo da upodamo teško dolni. Ali tada, u to vreme, saslušaj me, u to vreme tada, ja sam bila nečija, bukvalno verenica ko žena, čuvana kući, mažena, pažena, zaštićena. Nisam sedela ni sa kurvama, ni sa barabama, ni sa... Ja sam bila neko koga je on čuvao. Pred kraj naše veze, nebitno kada, ušlo se u sve to, varao me, znalo se, nebitno. On je čovjek, dečko tad imao 20 kusur godina. Da li je to toliko strašno? Volim ti reći nešto zajedno, Žana. Ja kad sam bio napolju i kuma tvoja i moja, da ne kažem šta... Ti si negdje odakle, za nju volite drugarica. Ti si bila u mom kraju negdje ili ja u tvom. Koji kraj? Pa ti si u Marka Oreškovića bila. Ja sam Ugo Dalmatinski Vladetine, tu su mi roditelji. Da, Marka Oreškovića, tu mi je živjela kuma. Tu mi živi kum, ovim putem ih pozdravljam i koje su se razveli, ali pozdravljam i Milančeta i Katarinu. I celu ekipu sa Zvezdana. Da ne zaboravim da ti kažem, samo oni kažu, molim te, kaže mi ona, vidi samo s Žanom tamo da se aktivira malo, nije joj vreme za izlazak, ona se sama aktivira, pogledaj, čudo napravi. Pa ne, ona prošle reality me nije oduševila, nešto je bila, šta znam, uzdržana, nekako se... Da, jesam, iz jednog prostog razloga, da, zato što sam ja prvi put u reality ušla kao nešto nepoznato i sve mi je onako bilo jedna velika tabu tema. Ovdje mi je trebalo malo vremena, stvarno ne poznajem nikog od ovih ljudi, osim ljudi koji poznajem s polja. Pa jednostavno sam morala da vidim malo karakter ljudi, stavove ljudi, da bih mogla da se opustim i komentarišem na bilo koju temu. Izvolite, gospodine, iz kraja. Izvoli, vrti moj. Imaš ti neko pitanje? Dono nešto da proda 100%. Neku u levom džepu. Pohvalio si Žanu, samo dve stvari. Polako priče, smiri se. Pohvalio to Osman, ona odmah ubrzala priče. Ne, mene ko zna da sam ovako napolju i da ovako pričam i napolju. Ona nije iz tvojeg kraja, ali bio si upravo, zato sam dotrčao. Ona je iz mog kraja, ona je odrasla, bukvalno 5 zgrada od mene. Da. A dobro, to je Dalmatinska dola ispod Šljuke. Jeste, pa Marko Orešković je čudo. Šljuka je na Zvezdari. Mi smo Palilola, naš deo je Palilola. Ti si doli deo Ruzbara. Ja sam od Kosta, da. Okej, to je sve, podrazumeva se. I da podsjetim Žanu, poštivim sad, koga da pozdravimo? Jaj, evo ja se izvinjam da pozdravimo Dekija, Dejana Živkovića i Caleta. Veliki pozdrav za muža od moje sestre i za moju piću. Ne vredi od kada je Osman pohvalio, vredi ova usta ne zatvara. Usta ne zatvara, žena. Pozdravi, hajde. Daj, reci mi ti nešto, eto, dajem ti maštine volje od ikog, odleži ovih zadugara. Uvati se za neku temu. A sad trenutno 5 i djeca govore o vata kada. Šta kaže? Što su pravi? Da, da pozdravimo Dekija. Dekija je inače bivši futbaler Partizana, moj jako dobar drug. Kako se preziva? Dejan Živković. To je ona ekipa, mi smo ta 98, 9 oko, preko puta Darka, tad smo svi izlazili. Ona tad je to bilo najurbanije, najbolje mesto tih godina u ovaj... Samo da vam kažem nešto, veliki šef će da nam odbije ovo reklame, ne prihvata. Da. I tako se Žana i ja znamo otprilike. Evo ga i Miće sad. Evo može, naravno Mića, legenda. Naravno Mićo, ti si uvek tu. Ovo ti je od mene Osmana poklon. Jao, hvala Mićo, ovo ću da čuvam. Hvala ti puno. Ja kao rođeni Bogor želim da kažem nešto. Hvala Mićo moj. Ajde sada pređemo, kaže, evo znam da će ti sad reklame malo... Aha, oči, vi kako zna sve. Da, malo pre si rekao da dve stvari. Prva stvar, ajde, sviđa mi se ova zagonetka, samo to veze s mozgom nema. Ja ne prijedam, znam, kapiram sve. Ja moram nešto da... Ti moraš nešto, kapiram, da. Ali ja se stvarno trudim, to sam ti rekao i prošli put, stvarno se trudim, rate, da uopšte ne ulazim ni u kakve sukobe, jer malo pre ste i sami pomenuli, glup čovjek ne vidi. Važi. Da idemo na reklame, a? Ne. Vidi se stvarno da je tenzija u kući, kulminacija je bila i sinoć, to što se desilo u diskoteci. Drago mi je što su njih dvojica to negde rešili, da to je bila, naš... Uplošili smo se svi kakav će... Jel ti misliš da su oni to rešili? Šta? Pa ne, rešili su tako što smo čuli odmah da nije prava frka, da se nešto... Da je tu sad kao, znaš, kao samo su nešto pričali, pod gasom su bili obojica. Mužjaka i sad je... Uzu si mi reći iz usta, Tebra, uzu si mi reći iz usta, ja sam to danas rekao. Ja sam predno 20 dana, 25, nije ni važno, pričao, da me sad neko ne shvati pogrešno, Mića mi je u tom trenutku zamerio i rekao, ja sam direktno Zvezdana pitao, pre 20 dana, u pubu, ja sam ga pitao kakav je to odnos. Evo, sad da uporedim. Ti i ja smo maltene iz istog kraja, nikad se nismo videli u životu. To jest, jednom smo se upoznali kod našeg zajedničkog prijatelja. Eto, ja s toga, na primjer, ne sjećam, nije ni važno sad to. Eto, pozdrav za Darka. I sad vidi ovo, Osmane, ako se ti javi, nešto tu nas mora da zbliži. Da li je to Darko, da li je to što smo tu iz istog kraja, jesi ti malo stariji. Nekako je meni od starta taj odnos između Filipa i Zvezdana nekako mi nije prirodan. I onda smo se tu nešto kao posvađali, Miće i ja, to je sukob mišljenja, to je sad neko, kažu, poštovanje. Ali vidiš sad, tu dolazi do nekih nesuglasica, ja ne znam zbog čega, ne bih stvarno voleo da se, jer obojica su jako i zanimljivi i sve to stoji, i ne bih voleo da to preraste. Sinoć je pola diskoteke se okrenulo, mogao je masakr da bude, da ono staklo puca, razumeš? Pazi, oni nisu kao tu ušli u neku frku. Tu se radi o sličnim stavljima i sličnim karakterima. Ali su se probali su se, da. Oni su se zezali, ali kroz to zezanje je bilo ko će da kako da se... Kurčina triput. Ima još jedna stvar koja nije jasna. Čujem da je Ana sinoć pitala Filipa... Za ovo što je izjavljivala ovih dana. Znači, kurčina triput za ovo što sam ja uradio. Ja sam miran, samo ti kažem. Da ti kažem da je to kurčina. Ja ti kažem da se on ženu zamrzeo. Od pre 2 dana. Zamrzeo u trenutku. Hoću. Samo želim da im kažem, jer neću da lomim. Neću zato što ju zovem 3 puta isto i molim. Neću da lomim da bi došli po mene. Evo kad bude bacio došli. To je problem, reći mi. Preko drugova nekih. Ne, kako ga je on zgotivio gledajući ga preko malog ekrana, kapiraš? Jer je Filip rekao da moj... Da, Filip je zgotivio Zvezdana. I sad to, znaš, nekako... Obično to tako bude. Ako nekog zgotiviš i uđeš sa nekim, znaš, predumišljen kao u biću s ovim do jaja, baš bude suprotno. Kapiraš? Evo, ja sam tako bio, razumeš. Meni je Filip, prošle godine kad sam ga gledao, stvarno bi bio gotivan lik. Evo u sukobu smo. Evo sad njih dvojica, razumeš? Znaš, ali ja sam to rekao prvi put kad sam pričao o tome. Ja mislim, hteli, ne hteli, kad uđeš ovdje, ovo što si ti rekao, alfa mužec, ali ne samo u tom smislu kao muško-ženski odnosi. Pa dobro, brati, između ostalog... Vidi, ja to očekujem i od Janjuša. Ne, ali on je spušten, zato on ne ulazi možda u te... Razumeš? Ja vidim i u Janjušu da kulja to, razumeš, ali to ne mora da znači... Šta kulja, izvini? Pa... Ima vatre, ima dima. Kao šta je kulja? Ja i te tako pričanje na ovu temu, ali neću izniti danas ovdje. Imaš pravo da je možda... Voleo bi da budeš takav do kraja. Imaš pravo da mi to što se dešavalo sve ranije... Ne viči, Žana, ne možemo četvoro, Žana. Ti kažeš da neko viči, viči. Četvrta pričaš. Samo da ti kažem, 5 ljudi mi je reklo, od tih 5, 4 su žene. 1 muškarac, to je Bilal. 5 ljudi mi je reklo, lično meni, ne znam zašto meni, ali meni, pljuni me u usta ako uradim to i to, ponovo. 5 ljudi. I urade ponovo. I urade za 5 dana. Pa i meni isto reklo dosta. Zato svi ovdje kažu, razumeš, ja kažem, kraj realitija je kraj realitija, na kraju će da se sumiraju utisci i to je to, brate. I niko neće da vidi na ulici kad se budu... 95%. A nema veze, nisam ja tu da to sad... Možete mi da nam kažete što ste htjeli da kažete? Pusti Žanu malo ovako... U ovoj situaciji, rekla sam već... Ostala bi malo suzdržana po tom pitanju. Ajde, ne moraš baš toliko budi... Neću pričati o tome na radi, izneću svoje mišljenje za crnim stolom. Ali ljudi čekaju, ljudi te čekaju. Ovo udarni termin. Što se tiče sinoćnjeg sukoba, definitivno su u pitanju slični karakteri. Ne bih to nazvala kao, ne bih nazvala kompleks ni kod jednog, ni kod drugog, već što bi se žargonski reklo zapišavanje teritorije i ko je glavni i ko će više podneti i na koji način. Mi žene to malo drugačije vidimo sa ženske tačke gledišta, to izgleda drugačije nego sa muške. Glavni viće. Osmane, ljubi brat, pozdravi Stefana, vidimo se. Hvala tebi. Izneću definitivno svoje mišljenje za crnim stolom, ne bih sada na tu temu polemisala. Ne bih želala da produbim bilo kakav konflikt između njih dvoje. Meni apsolutno odgovara. Kad bi malo više tolerancije u ovoj kući bilo i da se to na verbalni način završava, mnogo bi lakše bilo biti sa nju u realitiju. Dobro, Žana, bilo mi je drago upoznati te i takođe, sve najbolje. Sve najbolje, drži se, budi kakva jesi i ostane. Žana, šta najviše voliš na tvom telu? Aha, volim sve. Volim sve. Sve što vole mladi. Idemo na reklame, ljudi, pa se vidimo kasnije malo...